Već smo pričali o Rudnu, mestu na 1100 metara nadmorske visine gde se stanovništvo pretežno opredelilo da se bavi poljoprivredom, i to najviše stočarstvom i proizvodnjom krompira. Što se tiče stočarstva, tu su ljudi okrenuti proizvodnji mleka i odlučili su se da svoju sreću potraže u partnerstvu sa lokalnim mlekarama. Ipak domaćinstvo Šeklerovih rešilo je da se odupre ovom trendu. Oni se bave preradom mleka i prave tradicionalne proizvode po kojima je ovaj kraj postao prepoznatljiv – kajmak i sir. Veća je cena kad se preradi mleko. Kroz ovu moju preradu mleko mi ima cenu 60 dinara. A ovako bi morala da ga dam za 22. I da imam neki drugi posao, nešto drugo da radim, ja bi možda i to davala mleko, ali pošto nemam drugih obaveza, deca su mi sad velika i nemam toliko oko njih obaveza, ja sam se odlučila na tu preradu mleka. U ovim ruralnim krajevima muškarci su tradicionalno glave porodica. Takva je situacija i sa ovim domaćinstvom, ali pošto je Jasminin suprug nedavno postao predsednik mesne zajednice, ceo posao oko kuće i proizvodnje spao je na njena pleća. Ona je majka troje dece, domaćica, i na svojim leđima drži celo domaćinstvo. 24 sata su maksimalno popunjene, znači nema odmora. I eto, mora ujutru da se porani u štalu, da se pomuzu krave, sredi, mleko skuva, usjeri, šta znam. Tome nigde kraja nema, nego sve u krug. Non stop, ceo dan je popunjen time. Nemam u stvari vremena za neke druge obaveze. Mikroklimat netaknute prirode na Goliji je ono što njenom kajmaku daje poseban šmek, te je postao neodoljiv za kupce. Hrana koju jedu krave, zdrava, čista priroda, nije zagađeno, ne prskano, šta znam. Zbog toga je verovatno i dobar kajmak, jer ima pravi miris i ukus. Usled mnogo posla koji je pao na Jasminina pleća, broj grla su smanjili, te sada posjeduju 6 krava muzara. U letnjem periodu svakodnevno su na ispaši na obližnjim livadama širom Rudna, mestu koje je obeleženo kao rezervat prirode. Zato je i normalno da je kvalitet kajmaka na najvišem nivou. A ova domaćica za to dobija potvrdu svake nedelje kad ode na pijacu, gde joj kajmak bude bukvalno razgrabljen. Ja sam subotom u Raški na pijacu. Tamo imam dosta kupaca, a dosta prodam i ovde kući, jer ovde ima turista i šta znam, i čak i mještani kupuju sir i kajmak. Ovi stariji koji ne može više da prave ni za sebe, oni dođu i kupe kod mene. Imam više potražnje, baš ne mogu da proizvedem koliko bi mogla da prodam. Ono što predstavlja najveći problem našoj sagovornici jeste činjenica da ovo mesto pripada Kraljevu, koje je udaljeno oko 100 km, dok je Raška na samo 20 km. Zbog velike udaljenosti pomoć od lokalne samouprave retko stiže, a njene komšije nisu rade da se udruže i tako nastupaju na tržištu. Zato je ostala prepuštena samoj sebi da se bori sa svim izazovima u proizvodnji. Tražila sam ovde u komšiluku da kupim mleko. Međutim, šta znam, narod je ovde malo i čudan. Niko nije hteo da mi prodaje. 22 dinara je u mlekari mleko, a ja sam nudila 30 da platim, nije hteo niko da mi prodaje. Ja sam prošle godine kupovala mleko jedno 3 meseca kod nekog tu komšije da bi popunila tu moju proizvodnju koja mi je falila, nisam imala dovoljno mleka. Ali malo mi je daleko i nezgodno i za uzimanje mleka i sve to. A ovde ovi blizu, ne znam, svi daju toj mlekari i svi su vezani za to. U planovima Šeklerovih bilo je i pravljanje mini mlekare, ali pošto su uvideli da meštani nisu previše radi za saradnju sa njima, ti planovi su za sada stopirani. Međutim, želja ostaje ista, samo se čeka da stigne pojačanje u vidu mlađih naraštaja. Sin mi je na fakultetu, ćerka mi je jedna u srednjoj školi, jedna u osnovnoj školi. Ako deca odluče da se vrate, ja ću verovatno praviti tu mini mlekaru. A ako odluče da odu, verovatno će ostati na ovome, kao i sad.
primjer ove žene koja u tradicionalnoj ruralnoj sredini sama vuče svoju poljoprivrednu proizvodnju svakako predstavlja dokaz koliko su u ovom poslu ljubav, energija i želja za uspehom bitni. Bilo kako bilo, prema onome što smo mi videli na licu mesta, sigurni smo da će nas i sledeći put kad dođemo u ovo planinsko gazdinstvo sačekati nasmejana domaćica koja će želeti što lepše da nas ugosti i kojoj se na licu neće videti umor od svakodnevnog posla. Što bi rekli, prava žena lavica.